meni liče taj najsmješniji. Ja sam posljednja 3 mjeseca proveo na farmi, kao što znate, i farma je opet pomerila granice što se tiče gledanosti. Svojim ljudima sam dosta vremena proveo, a večeras ću ih vidjeti potpuno u drugom svetlu. Imam svašta da ih pitam, možda ćete i vi imati svašta da ih pitate i radit ćemo svašta. Pozdravite prvo, molim vas, Katarinu Živković, pobjednicu ove farme! Hvala. Dobro večer. Dobro večer, Ognjene. Kako si, Katarina? Odlično. Šta to znači? Znači da sam odlično. Znači već su ti isplatili zaradu? Pa nisu, ali... Pa to sam... Da, nisu sve. Ne, to sam htio ti kažem, večeras imamo mali problem oko te isplate, pa valjda ćeš lakše podneti pred kamerom. Nije nikakav problem. Dobro, kakav ti je život kad si izašla? Pa još uvijek mi je jako burno. Izvinjate, držim ovako malo duže za ruku, ali... Ne veze, možeš da me držiš. Meni je baš fino. Mogu da kažem da mi je jako burno, ne znam više gde udaram, ali proći će sve to. Ognjene, nisim rekao da sam lepa. Jako si lepa, Katarina. Evo, hvala, Ognjene. Mislim, moram da kažem... Na koga si tako lepa? Pa ne, moram samo da kažem da to mnogi misle, da sam jako lepa i da imam talenta, međutim, ja imam mali problem. A to je? Prazna sam. A prazna si? Ja sam prazna. Molim te, Ognjene, razmišljaj šta ćeš da me pitaš i nemoj da očekuješ prepametne odgovore od mene. Nikakvih problema nema. Pritom, jako sam prazna, bolujem od ćurkizma. Dobro. Molim te, vodi računa. Ne brini ništa, izvoli, sedi tamo na ovaj zeleni kauč na poziciju broj 1. Hvala. E, sada ćemo pozvati čoveka koji mora da ide s njom u paru, a to je gospodin Branislav Bane Janković. Čekaj, čekaj. Dobro, kako si ti? A što si ovaj prvo juk ovo, što si meni? Ona je pobednica farme. Ma kakva pobednica? Pazi, ti si, koji si bio na kraju? Šesti, sedmi? Jedva šesti. Šesti? Jedva. Šesti. A zašto si bio šesti? Pa malo sam, je nešto više nervirao i onda kažu ljudi, nisi trebao i eto, završi je šesti. Dobro, ima svašta ti pitam, izvoli, sedi pored nje. Sad ću da idem do njih. Kratko, da se obratim publici, vama u studiju, vama kraj malih ekrana. Kao što znate, ova emisija je uvijek otkrivala talente. Ako budete bili zainteresovani za Minut slave, prijavite nam se, pošaljite vaše snimke, ali ono što je još bolje i na što apelujemo u ovoj sezoni, dođite kod nas u studio. Ova bina je napravljena za vas da pokažete šta znate, a nagrade će biti fenomenale. Ova sezona će biti najvrednija, najskuplja i sve naj, nadam se, do sad. Evo ovako, na početku da kažem da je ovaj studio... Naravno, ovako dobro, zahvaljujući doktorima za zidove, to je Bekament. Molim vas, jedan aplauz za njih. Oni su sjajni, verujte mi, iz prve ruke to znam. Za energiju ove emisije i za energiju svi nas ovde i vas je zaduženo piće Energiz i pijte ga slobodno. Tokom ove večeri, a inače, a i putovat ćemo zajedno, zahvaljujući zvaničnoj turističkoj agenciji, to je Bellevue Travel. Ovako, za početak emisije stigla mi je jedna fotografija od nepoznatog čovjeka koji je rekao moj mali doprinos ovom show programu. I ja sam dobio ovu sliku. Samo da imamo gdje ja to mogu da vidim. Ako ću ja to da vidim. Pogledajte. Znači, tačno je. Hvala. Znači, ovo je podrška. Srbi bar neku utehu da imaju. Nije mala stvar. Hvala. Da su Srbi osvojili svet, govori sljedeća stvar. Da li znate, koristite svi Google, naravno. Kada ukucate na Google Bruce Springsteen i translate English to Serbian, pogledajte šta izađe. Ali ozbiljno probajte. Mile Kitić. No evo, ko ne veruje, nek proba. Mile Kitić, gotovo je. Preuzeli smo i američko tržište. I sada jedna mala igrica za vas pre nego što pređem ovde u separe. To je, svi sad kad je zima često, ko može, naravno, ide u toplije krajeve na more. Svi ste čuli da je na Tajlandu kao ekstra, je li tako? Na Tajlandu je ono vrh. Ekstra cool, vastra. E sada, jedna igrica za sve vas i kraj malih ekrana. Dobili su fotografije od jednog mojeg prijatelja koji kaže ajde provali ko je muško, ko je žensko na ovoj fotografiji. Pošto znate da tamo ima onih što su menjali pol. Da. E, sad ćemo, ako nije teško, da vidimo te fotografije. E, pogledajte. Koja od ove dve muška? Jedan ili dva, zapamtite. Idemo od 1 do 8. A? Ko je? Kec. Čekajte, a ova? Dvojka. Dvojka. A ovde? Dvojka. Pazite. Aj sad.
druga. Ali sve su jako nežne, da? I lepo izgledaju. Evo. Pa pogledajte grudi, pogledajte. Mislite? Dobro, dakle, ovo je opomena. Sve su muškarci. Sve su muškarci. Dakle, prevarili ste se ako se povuku na ovu ili onu stranu. Sve su muškarci, zato se pazite kada odete na Tajland. Dobro, vi dame, ne morate. Idem polako. Ajmo, petorica, opalite nešto. Idem kod mojih gostiju.